Naravno, ja nemam nikakvih problema. Dakle, treba mi kroasan. Preseći ću ga i skloniti. A sada uzimam plavi sir. Ima divan miris. Da li se slažete? Aju, kakav smrad. Fuj, šefe, sklonite svoj smrdljivi sir. Užasan miris, ali to me neće sprečiti. Sad ću posuti jaje s samom i dodati peršun. Da li vas to podsjeća na nešto? Jao, šefe, da li možete da sklonite taj sir? Ma, nemate vi pojma. Benu će se sigurno dopasti ovaj sir. Dakle, narandat ću sir na kroasan. A sad ću razbiti jaje. Bacam nož. I gledajte sad. Op, gotovo. Eto, jaje na mestu. Ostalo ga je staviti u rernu. Tako je. Sada samo čekati. Izgleda ukusno.